I to su svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. I danas igramo Brawl Stars sa drugom i pa hajde da krenemo. Igramo duo, jedan showdown. To. I sad krećemo. Treći smo, pa dobro. Plus jedan trofej. Izlazimo. Sad ćemo jedan game grab. Ovdje ću poka. I hajde fe. Evo, sad vam drugu uzmem. E, rosu, može. I čekamo game grab. Thank you.
I sad ćemo jedan bounty. Sve ono je koja mapa. I samo drugu da uzmem nekog brawlera. Brok. I krećemo u bounty. I oni imaju prima. Dobro, mi imamo fek. Uzmi ono. Da. Dobro. Ne ugram ništa. Dobro, da prima. Jo, glavi sam neće podistio. Uto. Iš, ubila me Piper. Pazi. Pazi, ubi me Dev. Jebam to. Dobro, vodimo. Pazi, Piper će da me uči. To, bravo, bravo. Bravo, bravo. To. Ovo vodimo za sad. Vodimo 29, 19. Zdjeli, pazi, pazi. Bravo, bravo. I dođemo, pobedimo. Hoćemo. I pobeda i u bountyu. 8 trofeja i ovdje. Star token. Star token, i fal mi još jedan star token. I sad ćemo jedan siege. Uvijem Mortisa. I, ajmo na kraju. I sam dodam drugu, bravo. On će tika. No, kretimo siege. Pazi. Bilo sajmo. Svori će im se robot. Mislim nije, ne. Svori im se robot. Ide robota. Šu da me bibi. Ajme, pazite. Pazi, bilo čo? Ne. Uu, su nas pobjedili. I igramo opet. Igamo Bravo Box. To ćemo da posle. I može on s nama. Idemo. Seed. Ja ću da uzmem. Ne znam koga da uzmem. Ja ću da uzmem. Ti sad dalje. I idemo. Idemo. I krenuo. Seed. I.
Vas-y. Recon, recon, je vous fais passer. Peine, ma ça. Finning. Betten ist die Rollab. Okay. Mal von da. Warum ist die Rollab? Okay, meine Übel. Aber es geht aber nur das. Geht aber nur das. Übel ist aber nicht. Ayda, ayda. Skupia to są szybkie. Udaję to do. Dobra. Sal. Nie ma za robot. И победили с мой сидж. И ту старт токен. И... И имала биг бокс и браун бокс. И да отворила биг бокс. Три айтема. 45 konjica. Poco 12. Brok 14. Moćemo da ga upgradeimo. I Daryl 14. I njega ćemo moći. I bonus 2 tiketa. I Brawl Box. 6 za Bulla. 6 za Pipera. I ništa. I to bi bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali i to i vidimo se u sljedećem. Ćao!